mesecu je priča o odlasku i sa dozvoljene granice, tamo gde se uglavnom ne ide. Ne pitaj zašto, valjda imam u sebi to nešto prokleto. Ono obično svakodnevno nikada mi nije dovoljno. Iz najvećeg bola i najdublje tuge, najlepše se reči uvek izrode. I umem ponekad da budem drsko sretan preko svake mere. Reći ću ti i koliko košta. Košta stvarnosti, života i nerava koji tada gore kao šibica.